Iz javnog komunalnog preduzeća Vodovod obaveštavaju potrošače sa seoskog vodovoda Žabari da zbog velike zamućenosti voda nije za piće i da je isključena dezinfekcija. Još se navodi da je zbog elementarne nepogode koja je pogodila Valjevo i okolinu, sirova voda izuzetno mutna te da je prerada iste znatno otežana. S obzirom na navedeno, apelujemo na sve sugrađane da racionalno i namjenski koriste vodu iz gradskog vodovoda i to samo za piće, pripremanje hrane kao i održavanje lične higijene i domaćinstva, navodi se u saopštenju Vodovoda i dodaje. Aktivnosti kao što su punjenje individualnih rezervoara, bunara i bazena, pranja vozila, kao i zloupotreba hidranata predstavljaju nenamensku i neracionalnu potrošnju vode za piće. U saopštenju se još navodi da javno komunalno preduzeće Vodovod Valjevo poziva sve sugrađane da racionalno koriste vodu za piće kako bi se na taj način obezbedilo uredno vodosnobdevanje svih potrošača.